A ništa, idemo. Da, evo tanko mi naravno. A su pičke neke mutave. Ili ovo budalu. Tanko mi taj. Ma ne, Pavlić. Tu ide. A jeba Gore majku ja. svoju. Bravo. Da. Ali vidiš, Šveđana zapravo jako malo ima tu. Pogotovo u klanovima. Ovak se još je znak koji na letu tala. Pas ti jeba mater. Kaj veliš? Ja mislim da su Da. na kupicu. Jedan. Nisam siguran. Gore jedan, gore njihov. Isus 590 me potrepo gore. Hodnik. A to ti Šveđani gore vataju sa sjevernog pola pa ih malo sad. Dobra. Daj ne spamaj. E pa jel nas sluša Leon sad, jel tu je na Skype? E, jedan klupe. Nema. Jedan je gore lijevo. Nije gotovo. Hodnik. Vodnik čeka. O, bravo. A ne, neće. Nema veze. Da, odi gore. Budem ja. Ja ću onu baču. Ja ću bačati ovu kutiju. Ostaću most, pazi da ne gled. Joj. Evo, ja sam sve. Bravo. Leđa. A, Gunner. Šteta kaj ne Ja se sluša. vraćam. Daj pomogni Gunneru u hodniku. Ima 37 a ode. Gore ti je kod ove kutije. Bravo. Imaš ga tu. E, Jan ide prek cijevi, ako se ne varam. Da. Ne, opali u vodu, nisam ga stigao ubiti. Gore jedan. A ubi ga, ne! Ja sam bio da. A malo je palo, vidio da sam jedan sis dobio od kosa. Baš usprdnjava. A idemo s pištoljima. A dobro, zapravo da, ajde. E, jedan na klupicama, nek mi pomogne, udul me. Idemo sa leđa. Ide na među kat. Paza. Opa, e, kos. I leđa. Leđa. Ništa ljudi, to je to. Ništa, to je to, bok.